Krenuli smo da slušamo Kaju Novi Sad. I? I ništa, ti voziš i onda si pustio, malo si preslušavao na, tad su još uvijek bile kasete u kolima, preslušavao si pesmu i ja sam prebušao. A koja je pesma bila u pitanju? Ponekad. Ponekad. Balada. Da, i onda je on to preslušavao i ja sam tu nešto kao je to pevušio. Kao neobavezno pevušila u pozadini. Mislim, ja ceo život kod njih u kolima pevušim. Mislim, mene niko ništa ne sluša, on me stalno, ne sluša, on me stalno čutkuje. Ja sam sve te pesme što on sad pričao, od Idemo na Mars tada kad je bilo ta 0-11. Pevala godinama. Luna i sve, grupa Luna, ne znam, tako to. Ja sam sve to pevala pozadi u kolima, ali on mene uglavnom učutkivao. Kao malo čuti. E, čuti, nemoj da se dereš tamo, kao ajde, ta opera tvoja, solo pevanje. Ne, ona je išla na solo pevanje, opera violinu, valjda svirala, tako, u nižoj muzičkoj violinu, da, violina, posle klavira. Da, violina, i to mi je delovalo onako kao ona ozbiljna muzika, violina, opersko pevanje. I sada kako ona je sedila nazad sa plesnom grupom, mislim, sa devojkama. Sad dve, tri devojke nazad, a ovaj, i onda nešto tamo, i čim njen glas, ono, nešto kao, i meni, ja molim te čuti, nemoj da kvariš ovu situaciju i tako. I to mi je bilo neko, kao da ona peva neku operu i nikad nisam znao da ona ume da peva. A ja tiho falsetom iza pevušim, ne bi li im smetala, zato je to tebi zvuči. Da, to je bila neka terca zapravo ili neki, neka, nemam pojma. Pa ja tiho na uvce. Da, na uvce. Čoveče, da. Ali dobro, s obzirom da sam bila klinka u tom periodu, kapiram da je tada stvarno bilo neartikulisano. Ko zna šta je to, na šta to ličilo. Tako da, ja nisam ni imao pojma zapravo da ona zna da peva. Ajde, i kad sam se razveo od Slađe, ja sam našao pesmu koja se zove Ponekad. I napravio pesmu koja se zove Ponekad, jedna predivna balada i mislio sam da se pojavim posle svega toga. Odlučio sam, prvo sam razmišljao da li da ostanem u muzici ili da radim nešto drugo. Otišla Slađa, ja sad kao ne znam šta, kako, gde. I kao, ipak sam odlučio, kažem, dobro, u redu, evo ide festival Herceg Novi, napravit ću jednu pesmu pa da vidimo šta ćemo, kako ćemo, kad je pesma napravljena, urađena, sve u redu, e sad mi treba pevačica. Samo to. I onda po nekim studijima slušao sam ja neke, nešto mi se nije dopalo i onda upoznao se sa Kajom Ostojić i kao da odem u Novi Sad pa da nju tamo čujem, da ona, da vidim kako šta, kako peva tu pesmu i tako to. I ona mi je pomagala, upisivala mi je te pevačice koje bi došle u obzir. Asistentkinja. Ona mi je bila asistent. I čujem ja ona peva, stvarno onako zanimljivo, vidim neki vokal, čuo sam otprilike te frekvencije koje su jako zanimljive, dobre, kao sad, recimo, kad peva. Dobro. I onda sam rekao, ajde da čujem još jednom samo kako, ona se uplašila, onako, ne. Ne, nisam se tada uplašila. Ne. Posle sam se uplašila. Sad reci kad si se uplašila. Kad si uplašila? Otpevala sam mu i on je samo stao. Nasred autoput, on je stao. Pogledao levo, nema nikoga i samo napravio, skrenuo i vratio se nazad. Za koliko stepeni? 180.